Pa ne znam, tako je ovaj Semir Gicić koji igra večeras sa nama, on je pisao ovaj tekst, on je jako darovit i kao pisac i kao glumac i verovatno, eto, ovaj, hteo je da pokaže koliko u stvari ljudi glorifikuju te pozicije ministra, predsjednika, ali ja moram nešto da kažem. Ja sam upoznala vašeg predsjednika sasvim slučajno, ali nije verovatno bilo slučajno, to je, ja ne verujem u slučajnost. Prvo jutro kad sam došla u Makedoniju, u Skoplje, i izašli smo na kafu i srela sam vašeg predsjednika. I ja sam bila oduševljena. Prosto čovjek koji je potpuno ide sam. Stevo Pendarovski. Da, gospodin Stevo Pendarovski. Čovjek jedan gospodin pravi, onako, uvek spreman za komunikaciju. Rekao, mislim da ne se pomešavte su neka druga ličnost, bideki vakvi, ništa ne se slučuva često. Da, da, ne, ja sad pričam o vašem predsjedniku. Toliko je divan, toliko jednostavan, a vidite, i onda uvek ponavljam, veličina je u jednostavnosti. Svi ljudi koji su sigurni u sebe, koji imaju kvalitet, oni su uvek jednostavni. A večerašnja predstava Čekamo ministra u kafani, koga na kraju ne dočekamo, u stvari pokazuje to koliko su ljudi, koliko očekuju da im ministar reši život. Što naravno ne može. Ne mogu ni oni ljudi sve da reše. Ne možemo mi da očekujemo da nama neko reši život. Prosto mi moramo sami da se borimo za svoj život, a sad na nivou umetnosti glumaca, ne znam, pisaca i to, zajednički može da nam pomogne kao kolektivu ministar ili ne znam, ali ne može pojedinačno da dođe ministar i da vam reši život. Mislim, sigurno ne. Ako vi nemate to u sebi da rešavate svoje probleme, ne može niko da vam reši, ni rođena majka, ako vi nemate želju i volju da ih rešite.